možda ključna reč u svetu u kome danas živimo, prepoznatljivost. Efikasna prezentacija jedne države u svetu vas, osim na financije, obavezuje i na to da znate način na koji ćete postići cilj. Interesantno da su i UNESCO i Republika Srbije taj način prepoznali u vrhunskom džez pijanisti Vladimiru Maričiću. Rezultat? Koncert u Kulturnom centru Srbije u Parizu. Maričić predstavlja svoj jubilarni 10. album, a 11. mu je već u džepu. Kaže da uspešno možete prezentovati samo one vrednosti koje u svojoj arhitekturi sadrže univerzalnu vrednost. Koristiti našu muziku, ali veoma pažljivo i veoma dozirano i podržano istraživanje. Mi smo dugo godina istraživali na tom izrazu koliko, kako, na kojim mestima, u kojim tačkama spajati te različite tradicije i jedino tako može. Zato što onda nedvosmisleno im dajete na tanjiru, kako da kažem, situaciju da imaju elemente džeza i elemente našeg folklora, a da ništa od toga nije primitivno, nije preispoljno i nije tu zbog toga da zavede nekoga, nego da jednostavno pošalje poruku da se jedan univerzalni jezik može sastojati i od različitih akcenata. Ne sme biti uniformisan akcenat. Ako je akcent uniformisan, onda dolazimo i do uniformisane kulture, onda smo svi propali. Mislim, onda stvarno nigde ne idemo. Ostajemo tamo, ne, vraćamo se unazad. Ne pitam kako je došlo do toga da upravo džezeri i rokeri budu ti koji su prvi promovisali naše etnomotive. Duško Gojković je prvi, on je rodonačelnik, mi to vodimo kao džezeri, da njegova ploča Swinging Macedonia iz 68. ili 9. ne usetim se tačno, da je to početak. A i on je dobio potisak za to od najvećih svetskih džezera koji su mu rekli, nemaš ti šta da sad izmišljaš novo, uklopi u svoju muziku, imate predivnu muziku na Balkanu, u Srbiji, uklopite Makedonije, uklopite u džez i to je to i dobit ćete najveću moguću originalnost koju možete zamisliti. I to je, ja mislim da mu je čak i Miles Davis to jedan put rekao, tako da, koji je čuo naravno za našu, znao je kako zvuči muzika sa ovih prostora. Koliko je za jednu zemlju važno da se čuva ta vrsta tradicije? Pa znaš šta, oni kažu i Amerikanci, mi na Balkanu imamo toliko bogatu muziku. I tursku, i grčku, i mađarsku, i srpsku, i Makedonija, i da sve... Da, vrlo je bogata muzika. Tako da ja sam to, mislim, već 40-50 godina to radim i sve to izmešano. I važno je, znaš, nemaju sve zemlje takvu narodnu muziku kao što mi imamo. Da. I Stan Getz, i Clark Terry, i Art Farmer, i šta ja znam ko je bio, Dexter Gordon. I onda kaže, slušaj, ti dolaziš odande tamo negde iz Južne Evrope. Kaže, znaš šta, u džezu je važno da si original, da imaš svoje nešto, svoj jezik, da. Svoj stil, svoj sound, jel? Kaže, iskoristi kad je to, odakle ti dolaziš. Reku, ja to celo vreme imam u glavi, ali oni su mi još moralno potpomogli. Danas ima taj nesrećni termin jugozapadna Evropa ili jugoistočni Balkan, ili kako to su neke kovanice odvratne. Odgovor na vaše pitanje u stvari leži u korenu situacije koja je nastala u formiranju te nesrećne, kako da kažem, turbo folk muzike. Rock and roll je bio jaka struja u bivšoj Jugoslaviji. To je bila praktično državna muzika. Od momenta kad je Tito dobio, pokojni predsednik Jugoslavije, dobio neke poruke da je bolje prigrliti rock and roll kao nešto gde mlade možeš kanalisati i držati ih po nekom vrstom kontrole, i tad kad je dobio zeleno svetlo, rock and roll sve se zna kasnije kako je išlo. Nije znam.
sam blues, ti si mi uvijek bila samo dobar blues. Ja nisam nikad bio zaljubljen, ja nisam nikad bio zaljubljen. Ne desi se tako stari pravom je muškarcu, to se desi, slavit ću. Kad su došli 90. naglo se prekinulo s tim, postalo je politički nepodobno da se svira rock and roll ili bilo šta, i mi i džez je bio tu pod pritiskom, ali rock and roll pogotovo zato što je bio mason. I onda je bilo politički nekorektno. Iako je rock, kako da kažem, generacija se i tekako borila, čiji je rodonačelnik i predstavnik bio možda Milo Mladenović, najbolji, mislim, koji je, koga se, EKV, koji je dao snažan odgovor, i zato su tako loše i prošli, jer su oni se čeono sudarili sa režimom koji je tada bio. Ja se sećam, recimo, ceo grad je izlepljen plakatima za muzičare najpopularnije tog vremena, kraja 80-ih, možete misliti, Idoli, film Orgazam, šta je sve bilo. Sve. A na Slavi ste imali samo 3-4 A4 formata na onom fotokopiru aparatu, koncert Šemsa Suljaković na sajmu. I tamo je bilo, recimo, 100.000 ljudi. Ko to tad nije shvatio da šta se sprema? Kasnije su ti rokeri učestvali, uložili su svoj talenat, svoju veštinu u studijima, ali kako da kažem, ja sam uvijek govorio, buđili su muziku umjesto da su je spajali kako treba. Oni su tad naravno videli priliku da zarade, ali nisu mogli da pretpostave šta će to. Danas su dobili Jala Brata i dobili su Bubu Koreli, a je sad oni ne znaju šta će. I oni su šutnuti, kako da kažem. Jala Brat, Buba Koreli, posle 6 mjeseci karijere, napravio koncert na Tašmajdanu i dođe 16.000 mladih. Mislim, ja bi se da sam njihovo mjesto zabrinu. A mi se ne brinemo, mi smo radili paralelno tog i mi smo ga sačuvali. Šta je to što ovog trenutka srpski džez i muzika mogu da ponude ostatku sveta? Svet nije globalno selo uopšte, to isto je jedna laž, mislim. Svet nikad nije bio podeljeniji, nikad nisu bili viši zidovi sa više boljika i žici. Ja mogu da vam navedem 100 primjera, ali sad mi koji se bavimo ovime, mi to znamo. I mi se sa tim suočavamo direktno i ulazimo u direktan sukob s tim, u direktan fight. I direktno izazivamo na svim planovima, na intelektualnom planu, na obrazovnom planu, na izvođačkom planu. Dakle, izazivamo sve one koji se protive ovome da nam se suprotstave ako mogu. Ali naravno da ne mogu. Vrši se jedna diskriminacija gde se veštački ne dozvoljava da dođemo u situaciju da to dokažemo. E, tu je problem. I tu nam treba pomoć države i pomoć svih drugih osim države, a tu država ne prepoznaje, ja mislim, da se... I nema sluha. Ne prepoznaje da se vrši, da se događa taj sukob na tom planu. Obzirom da je ovo program i za dijasporu, ne mogu da te ne pitam koliko mi njoj i da li dovoljno pridajemo značaja dijaspori. Pa znate sad, zavisi kome je to pitanje upućeno, znate. Ako ga upućujete nama umetnicima, tu nema nikakve dileme, dakle, dolazimo na onu ravan opšte ljudskih odnosa. Naravno da su nam važni ljudi, pogotovo naši ljudi koji žive u stranim zemljama, više su nego važni. Mi se sami pitamo, zajedno kao i oni, zašto njih nema više u
u Srbiji, zašto nisu bolje predstavljeni. Ja ne znam kome da ja kao Srbin iz Srbije, građanin Srbije i Srbije uputim pitanje, a zašto nemam bolji kontakt s dijasporom, zašto mi ne znamo detaljnije šta se dešava u dijaspori. Mislim da je pitanje škakljivo. Evo kako su Francuzi reagovali na koncert i evo zašto su događaji poput Maričićevog koncerta tako bitni. Retka je ovo kreativnost. Česta su iznenađenja, bilo da je reč o novom čitanju motiva koji su očigledno tradicionalni, bilo da je reč o klasičnom džezu. Jako sam iznenađena. Nisam poznavala ove muzičare, a proveli smo veče neobične dinamike i velike virtuoznosti. Srpsku tradiciju sam na ovom koncertu doživao kao lepu dekoraciju za pravu umetnost džez. Ova muzika koju slušate prosto vas provocira da budete radosni. Utiske o ovim zaista vrlo uspešnim prezentacijama Srbije zamagljuju saznanja o ulaganjima Srbije u kulturu i dijasporu. Šta možemo reći o budžetu i o programima iz kojih treba da se finansira i dijaspora. Vi ste u pravu kada kažete da je ono što je preporuka UNESCO u jednom širem smislu da države izdvajaju 1% od budžeta kao minimum za održivi kulturni razvoj. Mi smo trenutno ispod tog nivoa. Srbija, Ministarstvo kulture neprestano naglašava neophodnost većeg izdvajanja za kulturu. To mora da postane naša tema. Naravno, postoje u društvu i brojne druge potrebe, obrazovanje i zdravstvo i pravosuđe i poljoprivreda i tako dalje, ali mi smatramo da je kultura nešto o čemu ne treba da bude velike priče kada je reč o neophodnosti neprestanog povećanog izdvajanja za kulturu, ali ono što mi smatramo to je da smo već na putu usvajanja jedne strategije kulturnog razvoja, koji je strateški dokument par excellence i koji treba da upravo ustanovi da država, bez obzira ko je ministar ili koja vlada je u pitanju, mora da ima jednostavno jasnu svest o tome da izdvajanja moraju da pređu 1%, čuvenih 1%, ali ni to ne bi bilo dovoljno ukoliko ne postoji jedan entuzijazam, jedna svest, jedna bolja organizacija, jedna pametna, razumna i održiva kulturna politika koja se prilagođava okolnostima i uzusima savremenog sveta. Epilog priče. Upreko zalaganjima ministra Vukosavljevića, neposredno nakon ovog koncerta usvojen je novi budžet za kulturu. Sada iznosi 0,73%.